Dobro jutro i srdačan pozdrav upućujemo ovog jutra posebno školarcima, odnosno svima onima koji od danas zapravo kreću nove, što bi se reklo, radne pobjede. Budući da je početak školske godine, upravo jednu od tema posvećujemo školstvu. Ugostit ćemo naime državnu sekretarku u Ministarstvu prosvete, a na temu početka školske godine, najave štrajka, ali i novina u ovoj školskoj godini, posebno kada je reč o inkluzivnom obrazovanju. Imaćete priliku da čujete razgovor sa gradonačelnikom Beograda, Draganom Đilasom, koji će biti gost gradske televizije. Takođe, ugostit ćemo Radoslava Zelenovića, direktora Muzeja Kinoteke i sa nama u studiju ovoga jutra biće Branka Katić i Nebojša Rakočević povodom večerašnje premijere filma Žena sa razbijenim nosem. Puno, dakle, tema, puno gosti ovoga jutra biće u današnjoj emisiji, no krenimo redom, dakle, slušamo vremenske podatke za današnji dan. Dobro jutro, trenutno je iznad Srbije oblačno, sunce izašlo u 6 sati, možemo da kažemo izašlo, ali ga niko nije video zato što ima dosta oblaka, vetrovito je i vrlo hladno. Temperatura u Beogradu 12, Novom Sadu 13, u Nišu 11 stepeni, a maksimalna dnevna kretaće se samo od 15 do 19, a 19 očekujemo uglavnom u istočnim predelima naše zemlje. Ceo dan će biti oblačno, a padavine će polako prestati posle podne jer kreće da se razvedrava sa zapada naše zemlje i polako će se razvedravati i u ostalim predelima. Dobro se obucite, nemojte se igrati leta jer je ovo jesenje vreme vrlo, vrlo hladno. 8 je i 17, dobro jutro, ovoga jutra želimo i onim najmlađima, dakle koji su uz televizijsku dizel. Ja sam Anđela, dobrodošli svi, ovo je moj novi show, tu su drugari moji svi, a ne, evo i odvratne na ne. Sam zvezda ja, a ne na net menuar. Danas mi se odužio dan u školi, pošto moram da ostanem posle časova. Kažnjena sam jer sam na času likovnog završila sliku pomoranđe pre na net menuar. Srećom, Josephine Prin je takođe kažnjena jer je odbila da napiše domaći na temu evolucija. Johnny je batio ovde jer je zaspao na času i nema pojma da je škola gotova. Još 20 sekundi do isteka kazne i konačno je gotovo i konačno više ne moram da buljim kroz ovaj dosadni prozor. Hej, upravo nam je uletela ptica kroz prozor. Molit ću se da joj je dobro. Na svoje mesto, kazna nije gotova dok ne čujete poslednje zvono. Čas je gotov. Valjda nije patila. Ja sam jednom udario glavom o prozor, pa mi je dobro. Da, sa puno paradajsosa. Molim? Pa učinilo mi se da me pitaš da li volim rezance. I šta ćemo sa pticom? Sva bića na svetu zaslužuju dostojnu sahranu. Stiže sahrana u WC šolji. Daj mi svoju bejsbol rukavicu, Johnny Abati. Ej, zašto ne uzmeš svoju rukavicu? A, zato što sam ja dešnjak, a ovo je ptica. O, Trebalo bi da joj održimo govor? Draga ptico, dok ti letiš ka nebesima gore na nebu... Šta? Anđela, ti si oživala mrtvu pticu. Jel jesam? To je čudo! Čekaj malo, pa nisam ja oživala mrtvu pticu. Nije ni bila mrtva. Bila je samo omamljena, kao kad moje braće udare glavom o zid. Ona leči i svoju braću? Aleluja! Svetica! Ne, nisam to mislila. Nosili do kuće Džina Laš, a sve to zbog izlečenja. Ljudi su uvek gladni da veruju u nešto neverovatno. Ćao, Jimmy Jamal. Johnny Abati mi je ispričao kako si uživala pticu, pa sam mislio, ako možeš da izlečiš moju iguanu, izgleda da je u depresiji.
Izvini, Džime, ali ja nisam izlečitelj. Ono danas sa pticom se samo tako dogodilo. Ja ne mogu da izlečim tvoju iguanu. Daću ti parče maminog čuvenog kukuruznog hleba ako pokušaš. Kukuruzni hleb? Nisu samo ljudi gladni, Anđela. Izvedi svoje čudo. Dobro. Sljedeći put kad vidim tu tvoju iguanu, Džimi Džavalima da... Hvala, Anđela. Ona se zove Albert. Živi malo, Alberte. Život je lep. Pa da li je to bio osmeh? Upravo sam video kako se osmehnula. Hvala, Anđela Anakonda. Ti si neverovatna. Čoveče, dok mi dobijemo ručak, pauza za ručak će biti gotova. Anđela, pustit ću te preko reda ako hoćeš. Stvarno? Hoćeš? Što? Čula sam od baba, koji je čuo od Su, koja je čula od Johnnya da ti imaš posebne isceliteljske moći. Pustit ću te preko reda ako mi obezbediš da ne umrem od gladi, čekajući na ručak. Pa red jeste malo dugačak. S druge strane, ne želim da iskorišćavam druge. S treće strane, red je stvarno dugačak. Pažim! Da ste videle? Kakav je to bezobrazluk Anđela Anakonde koja koristi svoj uticaj da bi došla na red pre moa? Još veći bezobrazluk. Bezobrazluk? Od još veći od tog? Jedan kolač da se ne izgubiš na putu do kuće. Jedan rezač za olovke u zamenu da postaneš futbaler kad porasteš. Moja dužnost je da vas obavestim da Anđela Anakonda nalači kašmir preko vaših naivnih očiju. Dve sličice i strip u zamenu za toplo leto. Jedna pertla u zamenu da ne moraš nikad više da jedeš kiseli kupus. Idemo, Jenny i Karlin. Mi smo i suviše dobre za ovaj element. Da li možete da verujete koliko su svi naivni? Devojke! Učinit ću sve ako me blagosloviš sa ukusom za vodu. Ja ću ti učiniti još više. Anđela, nešto sam razmišljao. Sljedeći put kad upadneš u nevolju, ja ću rado da istresam sunđere umjesto tebe. Gordy Reinhardt, ti bi to učinio za mene. Naravno, u zamenu da ti sprečiš da mi se dogodi nešto loše. Kao na primjer? Ne znam, da me ugrize zmija, da propadnem kroz pod, one uobičajene stvari. Stiže jedno, samo da se Gordy Reinhardtu ne desi ništa loše. Zapravo, zato se to i zove sadržaj. Znala sam da će vam biti zanimljivo. A sada pokrenimo poređenje u knjige za još veće iznenađenje. Indeks pojmova! Anđela Anakonda, odakle ti ta jojo? Dao mi ga Johnny Abati u zamenu za vid. Ali Johnny nije slep. Pa, onda radi. Ne znam, Anđela, ali ovo se malo otrglo kontroli. Čak i ako nisu stvarne, moje isceljujuće moći uveseljavaju ljude. Ako upadnem u nevolju, Gordy Reinhardt je obećao da će onda tresi sunđere umjesto mene. Pardonemo, a gospođe Brinks, da li ste povukli zabranu igranja jojom na času? Ako jeste, onda Anđela ne krši tu zabranu. Anđela Anakonda? Igraš se na času? Pa, šta te je spupalo, dete? Da si odmah uzela da treseš sunđere? Dobro. Šta je ovo? Iskorišćavaš Gordy Reinhardta kao svog slugu? Zar niste čuli, gospođo Brinks? Anđela Anakonda je otkrila da ima isceliteljske moći koje koristi u zamenu za poklone i usluge. Anđela Anakonda, da li je to tačno? Vidite... Da, istina je. Ona je izlečila Alberta i ispričaj Anđela. Ne budi skromna, Anđela. Pokaži svoje moći na gospođi Brinks i ona sigurno može da ima koristi od tvojih posebnih moći. Pa, Anđela, ako zaista imaš moć da isceljuješ, bilo bih presrećna ako bi mogla da učiniš da ponovo mogu da igram. Vi ste nekad igrali? Pre ugrajanje veštačku kuka. Mogla sam još mnogo toga, Johnny. Hajde, Anđela, požuri malo. Pa, Anđela, što čekaš? Evo. Da igrate ponovo onako kako nikada niste. O, Bože, imam osjećaj kao da imam pravi kuk. Gospode! Mislim da je samo iznenađena. Želiš li da plešemo, Javier? Nisu ti baš dobre te moći. Hoćeš li opet da nas zadiviš primenjujući svoje moći na nekom drugom? Kad si već spomenula, postoji jedna osoba na kojoj bih rado primenila moći. Braćo i sestre, ja sam Anđela, isceliteljka vere. Ko je bolja osoba na kojoj mogu da
iskažem svoje moći nego najgora od svih, na net menuar. Šta je odvratno na net? Osim što izgledaš grozno kao i uvek, takođe izgledaš neobično. Dodajmo malo boje u tvoje obraze. Ti si izlečena! Izlečena! Da nekome treba medicinska pomoć. Ali imaš sreće, odvratan na net, vrač doktora Anakonda je tu. Izleči me, izleči me, izleči doktore Anakonda. Preklinjećeš. Izleči me da mogu ponovo da igram. Ništa se ne plaši, odvratan na net, imam ja lek za tebe. Ulje doktora Anakonde, pravljeno od iguaninih bradavica. Ups, izgleda da sam preterala sa iguanom. To jest, ima previše Alberta. Zašto si u depresiji, na net iguano? Bar možeš da igraš! Igraj! Igraj, odvrta na net! Igraj što dalje odavde! Anđela! Anđela! Da li sada vidite? Rekla sam vam da Anđela nema nikakve moći! Nema nikakve moći, gluposti! Ovo je bio najbolji ples koji sam odigrala poslednjih godina! Da nije bilo Anđelinih moći, mogla sam se ozbiljno povrediti! Zapravo, želela bih da mi izlečiš još nekoliko stvarčica. Da počnemo sa mojim bolnim čukljevima. Još stvarčica? Gospođo Brinks, Anđela pokušava da vam kaže da njene moći blede nakon što ste se zamalo povredili. Razumete? Da, da, tako je. Iskoristila sam sve svoje moći kako biste vi opet zaigrali. Pa, bar nije bilo uzalud. Anđela, molim te, samo još jedno čudo. Ali, Josephine Prin... Možeš da pokušaš da mi odagnaš bol u stomaku? Odlazite bolovi iz džininog stomaka. Idite negde drugde. Mi vas ne želimo. Nije upalilo. Još uvek me boli stomak. Hvala ti, Džina Laš. Zaista si mi pomogla. Bojanu kosu. Da bi boja bila zaštićena, treba nahraniti. Novi šampon Fructis Color Resist sa dvostrukim dejstvom, sa uljem grožđa i acai bobicama. Pod jedan hrani, pod dva štiti. Dokazano je dobro nahranjena vaša boja zaštićenija i postojana čak do 45 pranja. Jača je sve do krajeva. Novi Fructis Color Resist. Dvostruko dejstvo za bojanu kosu. Brini o sebi. Garnier.
Poslodavci, vaš oglas za zapošljavanje postavite na lakodoposla.com. Mi ćemo potencijalne kandidate obavestiti e-mailom, SMS-om ili na TV i radio programu. Postavka konkursa je jednostavna. Pristigle prijeve na vašem nalogu možete lako pregledati i oceniti, a vašim kandidatima poslati grupni ili pojedinačni e-mail. Uštedite vreme i ojačajte vaš poslovni tim. lakodoposla.com. Ali se budite umorni i neispavani. Spavate na neudobnom kauču na razvlačenje. Pomoćnom ležaju koji se ne prilagođava obliku vašeg tela. Spavamo na trosedu koji svako jutro sklapamo i uveče opet razlačimo. San na takvom krevetu baš i nije nešto kvalitetan. Ujutru se budimo sa bolovima u leđima, vratu, posle i glavobolje u toku dana. Sve u svemu taj problem smo rešili sa prostirkom Dormeo. Prostirka Dormeo Memo San napravljena je od revolucionarne elastične memorijske pene, koji su za potrebe astronauta prvi put razvili u NASA. Više od milijardu viskoelastičnih ćelija reaguje na toplotu i pritisak, te se prostirka Dormeo Memo San u potpunosti anatomski prilagođava telu. I već prvo jutro stvarno sam bio prilično odmorniji i naspavaniji nego inače. Ja sam imala osjećaj kad cipele probate i kad stavite nogu u cipelu, kad osjetite baš to je ta, odgovara vašoj nozi, vašem kalupu. Ja sam taj osjećaj recimo imala. Znači, tačno kao da je to prilagođeno baš za moje telo, moj oblik tela, moj oblik vrata, glave, jastuk i prostirka. Da li ste znali da svaki četvrti čovjek pati od alergije, koja je često uzrok lošeg sna? Glavni alergen u kući su grinje, a prostirka Dormeo Memo San izrađena je od materijala u kom se grinje ne mogu razmnožavati. Preslaka je pamučna i pere se na 60 stepeni. Prostirku bih preporučila znači, svim ljudima koji imaju isti problem kao i mi, znači nemaju svoju spavaću sobu. I svaki dan moraju razvlačiti, krevet sklapati. Sigurno ne mogu spavati kvalitetno na bilo kojem od tih ležaja kao na Sarinjuvom, jel? Poručite Dormeo Memo San prostirku, a mi ćemo vam pokloniti anatomski oblikovan jastuk Dormeo Memory. Zaboravite besane noći i probudite se naspavani još danas. Posle boravka britanskog ministra Hejga, stavovi i dalje udaljeni po pitanju rezolucije o Kosovu, analitičari očekuju postizanje kompromisa. Vlada Srbije i MMF završavaju reviziju stand-by aranžmana. Zakon o fiskalnoj odgovornosti biće predložen uskoro, kaže premijer Cvetković. Početak školske godine obeležava protest Unije sindikata prosvetara. Veroučitelji islamske zajednice otkazali protest ispred vlade. Košarkaši Srbije na svetskom prvenstvu sastaju se sa Australijom. Vaterpolisti sa Rusijom na US Openu. Mečevi igraju Jelena Janković i Kucajević. Vreme danas oblačno sa kišom, vetrovito i hladno. Posle podne razvedravanje prvo na zapadu. Temperatura do 19 stepeni. Od ove školske godine novina u obrazovnom sistemu jeste inkluzivno obrazovanje, odnosno deca sa smetnjama u razvoju upisuju se kao i sva ostala bez prethodno utvrđene vrste i stepena ometenosti. Kako se navodi u zakonskoj regulativi, cilj inkluzivnog obrazovanja predstavlja uklanjanje svih barijera i diskriminacije. Opet sa druge strane, neki od predstavnika sindikata obrazovanja smatraju da naše školstvo za neke od njih nije adekvatno pripremljeno, niti može da zadovolji njihove potrebe. O inkluzivnom obrazovanju i očekivanjima razgovaramo sa Tinte Kovač-Cerović, državnom sekretarkom u Ministarstvu prosvete. Dobro jutro i dobro nam došli. No, pre toga, evo, i ovu školsku godinu obeležava štrajk, dakle, prosvetara. Evo, Blic navodi, u trećini škola danas štrajk. Neki đaci neće imati prvi čas, neki će imati skraćene časove, a pojedini neće imati nastavu uopšte. Hajde da čujemo dok li ste stiglo do pregovora i samo taksativno koji su zahtevi prosvetara. Pre svega, dopustite mi da poželim srećan početak polaska u školu, naročito deci koja sada polaze u prvi razred, njihovim roditeljima, zato što je to ipak jedna važna
recimo, inauguracija u svet pismenosti, to je jedna važna razvojna prečka, njihov život se donekle menja, životni kontekst se donekle menja, stiču nova poznanstva, nova pravila, nove navike i važno je to obeležiti. Nije to jedina razvojna prečka, bit će ih još, ali je to uvek izvor i uzbuđenja i želje da se u tome bude što uspešniji i mislim da je važno da im skrenemo pažnju na to, da želimo da to bude zabavno, da to bude izvor zadovoljstva, izvor radoznalosti i nekako izvor silnih novih lepih iskustava. To je, mislim da je ipak važno da se time počne. Ono što znamo to je da će se naravno pregovori i razgovori nastaviti sutra i da jedan deo tih zahteva sindikata jeste vezan za pregovore sa MMF-om i mislim da je to i najvažniji deo njihovih zahteva, tako da ćemo da vidimo kako teku dalje dogovori oko toga šta je moguće u pogledu povećanja plata obećati, kojom dinamikom i šta je tu zbilja realistično. Mi takođe stojimo na istom stanovištu da je važno da se ulaganje u obrazovanje povećava iz godine u godinu, da to bude i reflektovano i kroz plate nastavnika, a i kroz opremljenost škola, i kroz izgradnju novih škola, i kroz niz mogućnosti za razvoj obrazovanja. Samo kratko, koliko su po vama njihovi zahtevi opravdani i koje su šanse da im se izađe u susret? To je jako nezgodno reći, zato što, kažem, najveći deo zahteva se odnosi na ovu ekonomsku stranu i s jedne strane to jesu opravdani zahtevi, a s druge strane se moraju uklapati u ono što zemlje može da pruži u ovom trenutku i na način na koji zemlje može da funkcioniše. Ono što takođe ovu novu školsku godinu obeležava jeste inkluzivno obrazovanje, dakle novina u sistemu školstva. Takođe, mnogi spore i osporavaju uopšte ovakav obrazovni sistem, budući da, kako se navodi, smatraju da naše školstvo za tako nešto još uvek nije spremno. Evo ovako, samo da pojasnim u čemu je novina. Novina je u tome da roditelji deca sa smetnjama u razvoju mogu da upisuju dete i u specijalnu školu, kao što je to bilo i do sad, ali mogu, ukoliko žele, da upišu dete i u redovnu školu, ukoliko škola raspolaže takvim fizičkim ambijentom da je to moguće uraditi. Ono što smo mi, pored ovog, recimo, generalnog rešenja, učinili, to je niz različitih sistemskih mera koje podržavaju takav način rada, što znači da ukoliko su deca sa smetnjama u razvoju uključena u redovno odeljenje, onda se smanjuje brojčano stanje u odeljenju za 2 ili 3 deteta po svakom od ove dece sa smetnjama. Radi se sa njima po individualnom obrazovnom planu, ocenjuje se na osnovu individualnog obrazovnog plana. Nastavnici rade na individualizovani način i omogućava se da se roditelji vrlo intenzivno uključuju u podršku te dece. Kako je interesovanje upravo roditelja da implikiraju decu, što bi se rekao, u redovne škole? Ja pretpostavljam da imamo dve vrste roditelja. Jedan broj roditelja je jako insistirao na ovome. Nije to ministarstvo samo odredilo da se na takav način radi. To je s jedne strane i evropska praksa, ali s druge strane i zahtevi studenta sa hendikepom, zahtevi roditelja koji imaju decu sa različitim vrstama smetnje u razvoju, a da pritom znaju da bi deca mogla da idu u redovnu školu, da je reč o izvesnom hendikepu koji se može sa nekom individualizacijom lako prevazići. Dakle, ja pretpostavljam da ti roditelji, uključujući i romske roditelje, pošto oni sarađuju sa nevladinim organizacijama koje takođe insistiraju na uključivanju dece, što većem uključivanju dece u redovan sistem umesto dosadašnjeg pomeranja u specijalne škole. Dakle, svi oni će ovo smatrati dobrodošlom novinom i očekivati da škola stvarno izađe u susret. Koliko je naš kadar, dakle nastavni kadar, spreman za ovako jednu priču? Ja mislim da imamo i drugu kategoriju roditelja koji čekaju da vide kako će to da izgleda, koji
su zadovoljni time da mogu i dalje decu da upisuju, da njihovo dete može i dalje da pohađa specijalnu školu. I ja mislim da je to jedna dobra strana ove situacije u kojem u stvari može, ali ne mora. Ni jedni ni drugi nisu u takvoj vrsti obaveze dakle, da urade nešto što ne žele, ne mogu ili smatraju da nekako neće moći da se snađu. Dakle, nastavni kadar i stručnost. Evo ovako, tokom leta, znači od maja pa nadalje, je 7500 osoba iz škola obučeno od strane Saveza učitelja Republike Srbije. Ja mislim da je to jedan vrlo indikativan podatak, da je sam Savez učitelja Srbije smatrao da oni imaju dovoljno iskustava na osnovu različitih pilot projekata koji teku već 10 godina i to u puno škola se radi na inkluzivni način. Znači sami stručnjaci, sami nastavnici, sami učitelji koji su to radili, oni su sada obučili svoje kolege, tako da je svaka škola dobila bazičnu obuku o tome kako se radi po individualnom obrazovnom planu, kako se to formira, iz čega se to sastoji, šta je onda to što nastavnik u bilo kom odeljenju može da uradi sa malim prilagođavanjem, a da se izađe u susret detetovim potrebama. Zatim, kako se sarađuje sa specijalnim školama, kad i u kojim slučajevima se poziva stručnjak iz specijalne škole ili se kontaktira specijalna škola da bi se razjasnila neka nejasnoća. I pored toga, dakle, obuke su išle, pored toga je, evo, na sajtu Ministarstva prosvete je postavljena jedna velika mreža podrške. Dakle, u svakoj školskoj upravi su identifikovane osobe i angažovane osobe da telefonom, e-mailom pružaju podršku bilo kom nastavniku koji naiđe na bilo kakav problem. Moram da vas pitam, budući da ste napomenuli da inkluzivno obrazovanje i praksa u školama u evropskoj zemljama Evropske unije, prosto hajde taksativno da navedemo koje su prednosti, koje su mane, dakle, sa čime su se upravo oni suočavali. Šta očekujete? Pretpostavljam da ste... Pa pre svega to je jedna civilizacijska tekovina i to je tekovina koja omogućava zajednički život, omogućava sticanje veština komunikacije međusobne, razumevanje različitosti i mislim da je to nešto što prosto ne možemo da sporimo važnost tako nečega. I u kognitivnom, i u emocionalnom, i u socijalnom razvoju važno je i dobro je ako su deca različita i oni međusobno komuniciraju i rade zajedno. To će uticati na veće obraćanje pažnje jednih prema drugima, ali i nastavnika prema svima. Tako da mislim da je bojazan da nastavnik će sada da obraća više pažnje samo na dete nekom vrstom posebne potrebe je zapravo krajnje neopravdan, zato što nastavnik tako stiče tu vrstu sposobnosti i orijentacije da gleda svako dete i pojedinačno i način individualizacije će da jako dobro pogoduje i talentovanoj deci i ovakvoj deci i onakvoj deci. Široka je priča, široka je tema, bit će prilike zaista da o ovome govorimo, pratit ćemo posle jedno 2-3 meseca otprilike šta se i kako dešava, pa ćete nam gostovati u televizijskom dizanju. Zahvaljujem se što ste nam poranili ovoga jutra, a mi, poštovani gledoci, u nastavku pratimo vesti iz Jaterveza. Dobar dan iz nacionalnog avioprevoznika. Spremni smo da vam put u daleke zemlje i gradove učinimo što kraćim i udobnijim. Prvog dana meseca septembra u JAT Airwaysu je veoma intenzivan saobraćaj. Planirano je preko 30 letova iz Beograda. Pomenut ćemo samo neke. Avion za Beč poleće u 8 časova i 10 minuta, za Rim 10 minuta kasnije, za Berlin, Hamburg i Hanover u 8:30, za London u 10:35. Za Solun 11 časova i 15 minuta, zatim za Moskvu u 13:10. Avion za Stockholm poleće u 14 časova, za Atinu u 16:15, za Tel Aviv 10 minuta kasnije, let za Larnaku planiran je u 18:25 i za Sarajevo u 20 časova i 50 minuta. Sredu smo rezervisali za predstavljanje Tel Aviva, za koji JAT Airways avioni lete dva puta nedeljno, sredom i nedeljom. Ovaj izraelski grad nalazi se na obali Sredozemnog mora i drugi je po veličini grad posle Jerusalima. Prelepe plaže, uvek puni barovi i veliki trgovački centri privlače turisti
turiste širom sveta, jer im je ovde zagarantovana dobra zabava. Ne propustite priliku da se slikate pored Azijeli Kula, da navijate na utakmici košarkaškog kluba Makabi i prošetate ulicama najmodernijeg izraelskog grada. Stanovništvo će vam se dopasti, jer su slični nama po načinu življenja, druženja i uživanja. Cena povratne milijanske karte Beograd-Tel Aviv kreće se od 331 evra sa svim taksama i popustom od 20 evra kada kartu kupujete preko našeg call centra na telefon 0800 111 5228 ukoliko zovete preko fiksnog telefona ili na 011 311 2123 ukoliko poziv upućen sa mobilnog telefona i naravno putem našeg sajta www.jat.com. Sigurno sam da već znate, ali nije na odmah da ponovimo da kada putujete sa nama imate besplatno plastificiranje prtljaga. Više prtljaga nije problem kada letite sa nacionalnim avioprevoznikom jer vam obezbeđujemo zaštitu kofera providnom folijom koja se obmota i tako zaštićen prtljag više ne može da se ošteti ili isprlja. Iskoristite svoje pravo na besplatno plastificiranje prtljaga kada letite JAT Airwaysom, tako što ćete na ulazu na aerodrom pokazati našu avionsku kartu i osoblje aerodroma će se pobrinuti za vaš kofer. Uživajte u letu sa JAT Airwaysom. Prijetan dan! A od početka 2010. godine do danas ukupno je zaposleno 1161 osoba sa invaliditetom sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Jedan od razloga pojačanog zapošljavanja ove kategorije nezaposlenih je stupanje na snagu kvotnog sistema po kom su poslodavci u obavezi da zaposle osobu sa invaliditetom. Više o ovome pogledajte u emisiji Šljaka. Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije o zapošljavanju Šljaka. Ja sam Marija Antić i ove nedelje smo tu da vam pomognemo da se što pre zaposlite. Pripremili smo vesti sa tržišta rada i oglase za posao, a današnja epizoda Šljake biće posvećena zapošljavanju osoba sa invaliditetom. Od početka 2010. godine do danas ukupno je zaposlena 1161 osoba sa invaliditetom sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Jedan od razloga pojačanog zapošljavanja ove kategorije nezaposlenih je stupanje na snagu kvotnog sistema po kom su poslodavci u obavezi da zaposle osobu sa invaliditetom. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje trenutno ima 21.297 nezaposlenih osoba sa invaliditetom, od čega je 48% njih sa osnovnom školom ili bez nje, 47% sa srednjom školom, a 2,85% nezaposlenih osoba sa invaliditetom na evidenciji ima završenu višu školu ili fakultet. Stupanjem na snagu novog zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, svaki poslodavac u Srbiji koji ima od 20 do 49 zaposlenih dobio je obavezu da zaposli jednu osobu sa invaliditetom. Poslodavac koji ima 50 i više zaposlenih, najmanje dve osobe, a na svakih 50 i više zaposlenih još po jednu osobu sa invaliditetom. Firme koje ne žele da prate ovaj kvotni sistem imaju mogućnost da učestvuju u finansiranju zarada osoba sa invaliditetom zaposlenih u preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju ili socijalnom preduzeću, čime se oslobađaju obaveze zapošljavanja onog broja osoba sa invaliditetom čije zarade finansiraju. Učešće ne može biti manje od 50% prosečne zarade u Republici Srbiji. Poslodavac koji ne ispuni obaveze u skladu sa zakonom plaća penale u visini trostrukog iznosa minimalne zarade utvrđene u skladu sa propisima o radu za svaku osobu sa invaliditetom koju nije zaposlio. U Beogradu je prošle nedelje otvoren Centar za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Šta je posao ovog centra, ko će sve moći da koristi njegove usluge i koje su to usluge, pitali smo Dejana Jovanovića, direktora Nacionalne službe za zapošljavanje. Posao centra kao izdvojenog organizacionog dela Nacionalne službe za zapošljavanje jeste da zapravo pomogne sprovođenju zakona za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, pre svega kroz informisanje,
kako nezaposlenih osoba sa invaliditetom, tako i poslodavaca. Takođe, na ovom mestu će se vršiti i komisije, zasedaće praktično komisije Fonda PIO i Nacionalne službe za zapošljavanje o radnoj proceni, odnosno proceni radne sposobnosti, ali ono što je jedna od najvažnijih uloga jeste posredovanje u zapošljavanju. Dakle, mi ćemo davati informacije i poslodavcima i nezaposlenim licima sa invaliditetom na koji način je moguće najlakše da se zaposle. A ono što nam sledi kao buduća veoma važna aktivnost, to je sprovođenje projekata jednim delom iz budžetskog fonda u koji poslodavci koji zapravo ne žele da zaposle osobe sa invaliditetom, što je naš primarni cilj, zapravo plaćaju deo sredstava u taj budžetski fond i taj novac će biti trošen na projekte od značaja za osobe sa invaliditetom. Ko sve može da dođe u ovaj centar? U ovaj centar će moći da dođu poslodavci koji žele da zaposle osobe sa invaliditetom, osobe koje već rade, a žele da izvrše radnu procenu sopstvene moguće invalidnosti i takođe osobe koje se nalaze na evidenciji nacionalne službe ili žele da se prijave na evidenciju nacionalne službe za zapošljavanje kako bismo im pomogli da se zaposle. Od kada je stupio na snagu novi zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, koliko osoba sa invaliditetom je dobilo posao? Gotovo 2000 osoba sa invaliditetom je dobilo posao od maja prošle godine kada je zakon počeo da se primenjuje. Ono što je veoma važno to je da je trend zapošljavanja u ovoj godini pojačan. Više od 1000 ljudi je zaposleno od kada je kvotni sistem počeo da se primenjuje, što podrazumeva praktično nama jednu pozitivnu vest, rekao bih, a to je da raste broj osoba sa invaliditetom koji se zapošljava. A jeste zadovoljni do sada s provođenjem zakona? Mi smo želeli da još više osoba sa invaliditetom bude zaposleno, ali početak je uvek težak, tako da očekujem da u narednom periodu bude još efikasnije s provođenjem zakona. Hvala vam na ovom razgovoru. I ove nedelje smo u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje za vas pripremili nove oglase za posao. Ukoliko želite da pretražite veću bazu oglasa, posetite sajt nsz.gov.rs. Ukoliko se registrujete, dobit ćete priliku da koristite i ostale pogodnosti koje vam se nude na ovoj web adresi, a mogu vam pomoći pri zapošljavanju. Registracija je besplatna. Narodnoj biblioteci iz Arilja potreban direktor sa visokom stručnom spremom i radnim iskustvom od 5 godina. Tehničkoj školi iz Bajine Bašte potreban profesor elektrotehnike sa 87% radnog vremena za rad na određeno vreme do kraja školske 2010-2011. godine. SOS Marketu iz Beograda potrebno 20 prodavaca, kasira za posao prodaje mešovite robe sa četvrtim ili trećim stepenom stručne spreme ekonomskog smera, bez obzira na radno iskustvo. Preduzeću Bex Balkan Post Express iz Šapca potrebno nekoliko menadžera prodaje sa šestim ili sedmim stepenom stručne spreme, bez obzira na zanimanje i sa vozačkom dozvolom B kategorije. Poželjno je radno iskustvo na istim ili sličnim poslovima. Preduzeću Red Delta Taxi iz Niša potrebno 10 vozača taksi vozila sa četvrtim stepenom stručne spreme. Predviđena je obavezna obuka u trajanju od 30 dana. Još dva sajta mogu vam koristiti u potrazi za poslom. Veliki broj oglasa naći ćete na adresi lakodoposla.com, kao i na adresi infostud.com. Ovi sajtovi razvijaju i podstiču internet poslovanje, a napravljeni su po ugledu na svetske pretraživače slobodnih radnih mjesta. Da bi oko 20.000 osoba sa invaliditetom registrovanih u Nacionalnoj službi za zapošljavanje što pre našlo posao, u Beogradu je otvoren Centar za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Centar predstavlja novu etapu primene zakona o zapošljavanju osoba sa invaliditetom, posle čijeg je donošenja u poslednja tri meseca zaposleno 1.100 ljudi. Pogledajte prilog. Poražavajući podatak da u Srbiji radi samo 13% osoba sa invaliditetom, trebalo bi da bude popravljen otvaranjem Centra za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Smanjila bi se nezaposlenost, koja je kod invalida tri puta veća, a samim tim i broj ljudi koji žive ispod granice siromaštva, a kojih je mnogo više među invalidima. Predstavnici udruženja osoba sa invaliditetom kažu da su na ovakav centar dugo čekali i da će on pomoći da se promeni opšti stav prema invaliditetu. Ne da neko procenuje šta ja ne mogu dignem ruku i ne mogu hodem, pa dobro. Ali da li ima nešto što ja mogu da radim podjednako dobro kao i drugi ljudi, u nekim slučajima i bolje od njih.
Centar će pomoći da se prevaziđu pre svega predrasude poslodavaca, ali i da pruži što više informacija o slobodnim radnim mestima. Da pomogne boljem statusu osoba sa invaliditetom na tržištu rada u Srbiji, svakako informativnom svojom ulogom će pomoći da i udruženja osoba sa invaliditetom bolje i efikasnije u budućnosti sprovode projekte od značaja za osobe sa invaliditetom. Osim Beogradskog centra, ministar ekonomije i regionalnog razvoja Mlađan Dinkić najavljuje otvaranje centara u svim regionima. Sam zakon je papir. U životu je jako važno da primenimo taj zakon i zato otvaranje ovog centra treba da pomogne da omogućimo poslodavcima da se ovde susretnu sa osobama sa invaliditetom koji žele posao i da omogućimo da se oni ravnopravno uključe u društvo. Ministar Dinkić predložit će vladi Srbije i da se invalidi izuzmu od krizne zabrane zapošljavanja u javnom sektoru. Slovenačka firma za proizvodnju automobilske elektroopreme Grah Automotive uručila je ugovore o radu grupi od 20 radnika, koji će raditi u Batočini, gde ta kompanija planira da zbog povećanog obima posla zaposli 400 novih radnika. Kako je saopšteno iz vlade, slovenačka kompanija u Batočini zapošljava 170 radnika, a zbog povećanja obima posla odlučila se da proširi postojeće kapacitete i otvori novih 400 radnih mesta. Kompaniji Grah Automotive je preko programa za podsticaj direktnih investicija, koji sprovodi Agencija za promociju stranih investicija SIEPA, odobreno 1,6 miliona evra, odnosno po 4.000 evra za svako novootvoreno radno mesto. Bilo je to sve što smo pripremili u ovom izdanju emisije Šljaka. Ako želite da nam pišete, pošaljite mail na šljaka@b92.net. Gledajte nas i sledeće srede u okviru TV Dizanja, kao i u 19.30 na našem infokanalu. Radijsku Šljaku slušajte u petak, posle vesti u 17 časova. Prijatan dan i ostanite uz B92. Gde ide pedigri koja je Oskar upravo pojao? Prvo ide u njegov stomak, tamo se sve lepo vari, to onda hrani Oskareve oči, zube i dlaku. Moj pas je srećen, zdrav i ima čvrstu kapu. Pedigre, zdravni zahvaljujući optimalnom varenju. Poslodavci, vaš oglas za zapošljavanje postavite na lakodoposla.com. Mi ćemo potencijalne kandidate obavestiti e-mailom, SMS-om ili na TV i radio programu. Postavka konkursa je jednostavna. Pristigle prijeve na vašem nalogu možete lako pregledati i oceniti, a vašim kandidatima poslati grupni ili pojedinačni e-mail. Uštedite vreme i ojačajte vaš poslovni tim. lakodoposla.com. Verujem da svako ima svoj put. Moje je bio da upoznam mnoge ljude i saslušam mnoge priče. Videla sam i dobre i loše trenutke. I velike strasti i neispunjene očekivanje. Govorio sam im da bez obzira na sve moraju da koračaju dalje. Tokom svih ovih godina nisam videla ni jake, ni slabe. Ni velike, ni male. Videla sam samo ljude. Videla sam samo ljude. Videla sam samo ljude. Koji koračaju zajedno. 40 godina zajedno sa vama. Komercijalna banka. Kosmodisk je olakšao život milionima ljudi širom sveta. Svaki peti stanovnik Srbije bar jednom je osetio bol u leđima, a većina njih su problem rešili uz pomoć Kosmodiska. Moji bolovi su počeli jako rano, posle porođaja, to je bilo 84. godine. U krevetu nisam mogla da se okrenem. Kad sam sela nisam mogla da ustanem, kad sam stajala nisam mogla da sednem. A bolovi su bili sve jači i jači i onemogućili su me u poslu, a i u svakodnevnom životu. Nisam živela cijeli život. Tada sam ja rešila, ja moram da isprobam taj Kosmodisk. Probajte Kosmodisk, jer jedino što možete da izgubite je bol. Možda izgleda šašavo, ali već 18 godina vraća ljudima osmeh na lice. I onda sam taj prvi put Kosmodisk nosila danu noćno i bol mi je prestao. Sasvim je nestao. Ja sam uzela njega ovako i poljubila.
Ja kažem, pa on je moj spasitelj, on je moj ljubimac. Najviše ga volim na svetu. Posle korišćenja kosmodiska ja sam postala mnogo, mnogo vitalnija, da vam kažem, i to iskreno od srca kažem. Ja se više krećem, meni ne smeta bilo šta da uradim. I ja u nekim takvim mojim godinama, što nije malo, ja sam vrlo zadovoljna. Moj kvalitet života je 100 puta bolji. Na kraju krajeva, ako ti ne bude pomoglo, ti ćeš to da vratiš, oni će vratiti tebi novac. Ma ne bi ja dala ni da me plate da vratim, ne bi dala. Ja sam zaljubljena u njega, ja sam obožavateljka kosmodiska. Pozovite odmah 021 489 2904 i vaš kosmodisk možete dobiti na 3 rate. I pored toga, ako ne budete zadovoljni, možete ga vratiti u roku od 30 dana, a mi ćemo vam vratiti novac. Posle boravka britanskog ministra Heiga, stavovi i dalje udaljeni po pitanju rezolucije o Kosovu, analitičari očekuju postizanje kompromisa. Vlada Srbije i MMF završavaju reviziju stand-by aranžmana. Zakon o fiskalnoj odgovornosti biće predložen uskoro, kaže premijer Cvetković. Početak školske godine obeležava protest Unije sindikata prosvetara. Veroučitelji islamske zajednice otkazali protest ispred vlade. Košarkaši iz Srbije na svetskom prvenstvu sastaju se sa Australijom, vaterpolisti sa Rusijom. Na US Openu mečeve igraju Jelena Janković i Teksatević. Vreme danas oblačno sa kišom, vetrovito i hladno. Posle podne razvedravanje, prvo na zapadu. Temperatura do 19 stepeni. Dobro jutro. Gledate Vesti televizije B92 u 9 sati. Ja sam Nevena Mađarević. Stavovi Srbije i Evropske unije o srpskoj rezoluciji o Kosovu nisu bliže ni posle jučerašnje posete britanskog ministra inostranih poslova Viljama Hejga Beogradu. Poruka britanskog ministra da bi kompromis bio ukoliko bi Srbija povukla predlog rezolucije nije prihvatljiv za Beograd, poručuje ministar spoljnih poslova Srbije Vuk Jeremić. Bivši direktor Instituta za međunarodnu politiku i privredu, Vatroslav Vekarić, za B92 kaže da bi trebalo ozbiljno razmisliti o predlogu britanskog ministra, koji više razume kao pragmatičan predlog nego kao ultimativni zahtev. Predsednik Balkanskog fonda za demokratiju Ivan Vejvoda je uveren da će do sednice Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 9. septembra biti pronađeno kompromisno rešenje za rezoluciju o Kosovu, prihvatljivo i za Srbiju i za Evropsku uniju. Predstavnici vlade i MMF-a predstavit će dogovor koji je postignut tokom 5. revizije tekućeg stand-by aranžmana. Biće reći o odmrzavanju plata i penzija od 1. januara 2011. godine i usvajanju zakona o fiskalnoj odgovornosti. Premijer Srbije Mirko Cvetković potvrdio je da je sa misijom MMF-a dogovoreno odmrzavanje plata u javnom sektoru od januara 2011. kao i da vlada Srbije predloži Skupštini usvajanje zakona o fiskalnoj odgovornosti u naredne do 3 nedelje. Prema Cvetkovićevim rečima, zaposlenima u javnom sektoru tokom sledeće godine zarade će biti povećane u 3 navrata, u januaru, aprilu i oktobru. U intervju u Presu Cvetković kaže da će u ovoj godini Srbija imati deficit od oko 4,75% i da će se on sledećih godina smanjivati za po 0,75%, sve dok se ne zadrži na nivou od -1%. Premijer je dodao da će biti formirano posebno telo koje će pratiti sprovođenje tog zakona. Dinar je oslabio prema evru za 11 para. Zvanični srednji kurs je 105,22 dinara za 1 evro. Centralna banka juče nije intervenisala na deviznom tržištu. Nova školska godina za oko 900.000 đaka u Srbiji počinje danas. U klupe će sesti i oko 80.000 prvaka. Prvi dan štrajka obeležit će štrajk upozorenja i protest Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Unija ima članove u oko 660 škola. Veroučitelji islamske zajednice u Srbiji, kojem rukovodi glavni muftija Muamer Zukorlić, neće doći na ranije najavljen protest ispred zgrade vlade Srbije, izjavio je Tanjugu predsednik udruženja veroučitelja pri mešihatu te zajednice Hajrudin Balić. On je objasnio da veroučitelji ne žele da upadaju u bilo kakve, kako je rekao, zamke režima, koji je još jednom pokušao da ih ponizi i diskriminiše.
Američki predsjednik Barack Obama objavio je kraj borbenih operacija u Iraku. Posle više od 7 godina rata i rekao je da je sada vreme da se okrene nova stranica. Obama je u obraćanju naciji iz ovalnog kabineta Bele kuće rekao da su Sjedinjene Američke Države platile ogromnu cenu da bi budućnost Iraka stavila u ruke njegovog naroda. Obama je dobar deo govora posvetio domaćim temama, odnosno ekonomskim teškoćama, i poručio da je njegova centralna uloga kao predsjednika da omogući da ljudi ponovo nađu posao. Sport. Na US Openu u mečeve drugog kola u pojedinačnoj konkurenciji danas igraju Janko Tipsarević i Jelena Janković. Vaterpolisti na Evropskom prvenstvu u Zagrebu u trećem kolu takmičenja po grupama igraju sa Rusijom. Košarkaška reprezentacija Srbije danas od 15:30 protiv Australije igra četvrti meč na svetskom prvenstvu u Turskoj. Posle određene suspenzije, kapiten Srbije Nenad Krstić se vraća u tim, pa će Ivković prvi put u Turskoj imati sve igrače na raspolaganju. Vreme danas oblačno sa kišom, vetrovito i hladno. Posle podne razvedravanje, prvo na zapadu. Temperatura do 19 stepeni. Naše naredne polusatne vesti su u 10 sati. Ostanite uz B92, sledi nastavak dizanja. Godina da bi ovo sve ovako startovalo, i to što vi kažete, treba ipak vremena Beograđanima da se naviknu na ovakav vid prevoza, jer iako apelujemo stalno i da koriste što više javni gradski prevoz, i dalje nam je nekako lakše sobstvenim automobilom, da, iako i ne ilazimo na gužve. Nisu Beograđani ništa drugačiji od ostalih ljudi koji žive u velikim gradovima Evrope i sveta, i tamo je automobil najkomfornije, najjednostavnije vozilo. Na kraju krajeva, i kad je gužva, sedite u kolima, slušate nešto na radiju, telefonirate ako vas policija ne uhvati, i imate ovde kad ste u autobusu, prvo gužve su špicevima, naravno svuda u svetu pa i ovde, čekate na autobuskim stanicama, kad dođe ružno vreme, to su dodatni problemi. Tako logično se predlaže automobil. Da, dobro. Evo, samo da se uključimo i u jutarnji program i u jutro B92, a onda predlažem da vidimo i prvu priču, dakle, sa Beogradske železnice. Voz gradske železnice na potezu Novi Beograd Pančevački most dolazi na peti kolosek. Prvi novi gradski prevoz BG Voz sa železničke stanice na Novom Beogradu krenuo je tačno u 5:25. Ova nova usluga znatno će ubrzati protok putnika, a mi očekujemo da stignemo na prvu stranicu Prokopa, zatim Karađorđev park, Vukov spomenik i Pančevački most, i očekujemo prve putnike koji će se voziti u njemu. Očekujem moderan, novi BG Voz, siguran, pouzdan, tačan, čiste vozove, lepšu uslugu. Mi smo ga čekali, došao dosta ranije. Očekujete li tačne polaske i vreme stizanja na stanicu onako kada vam odgovara? Naravno. To su očekivanja, verujem, i drugih sugrađana. Dokle putujete? Do Pančevačkog mosta. Koliko vam je sada trebalo vremena do mosta? Gradskim prevozom, pa negde više od pola sata u jutarnji. A u špicu i duže. Jeste li se vozili vozom do sada ili ovo prvi put? Prvi put. Do prve stanice Prokop, BG Voz od Novog Beograda stigao je za 6 minuta, kako je bilo planirano redom vožnje. Do naredne stanice, do Karađorđevog parka, stižemo za 9 minuta.
Mašinovođa Nenad Lazić već 12 godina radi na Beogradskoj železnici. Ovaj radni dan počeo mu je vožnjom novog voza. Pa kao što ste i sami videli, to je nešto novo, znači i za nas kao i za građane. I izvanredno, znači krenuo, nije bilo nikakvih problema što se tiče samog voza i tehničke ispravnosti, sve je potpuno ispravno. BG voz je na poslednju stanicu na Pančevački most stigao za tačno 34 minuta. Novi vid prevoza, nova usluga omogućit će Beograđanima da brže dođu do određene željene destinacije. Kapacitet BG voza je 2700 putnika u jednom satu i radit će svakog dana od 5 sati 25 minuta sve do 23 časa. Direkcija za javni prevoz uvela je i novu liniju 34L koja će putnike prevoziti od železničke stanice Prokop do autobuskih hitrolebuskih linija u bulevaru Kneza Aleksandra Karađorđevića. Dakle, ovako funkcioniše Beogradska železnica, a pozdravljamo sve one koji nas od ovog trenutka preko kanala B92 gledaju i podsjećam da je naš gost gradonačelnik Beograda Dragan Đilas. Dakle, efikasno, pouzdano, bez kašnjenja, maksimalno iskorišćeno, to je negde cilj da bude, a čuli smo i putnicu, do duše jedno ovog jutra nije ih bilo mnogo jer je suviše rano. Pa 5.25 je stvarno rano, naravno, ali realno kažem, to je jedna nova mogućnost u Beogradu na koju građani treba da se naviknu i koja će svoj pun kapacitet ili bar deo tog kapaciteta imati od nove godine kada krene od Batajnice ovim istim tempom do Pančevačkog mosta i do Rakovice. Naša ideja je da u sledećih 2 do 3 godine iskoristimo železničke pruge i do Mladenovca, preko Barajeva, do Lazarevca i da jednostavno svi ti ljudi koji žive u tim delovima mogu do Beograda dođu na zaista najbrži način. Ne postoji prevozno sredstvo kojim ćete moći za 2-3 godine da sednete u Mladenovcu i da budete u Beogradu za pola sata. To je jednostavno u centru Beograda, to je jednostavno nemoguće. Tako da je ovo sigurno vrsta prevoza koja ima svoju budućnost, samo će naravno biti potrebno vreme da se naviknemo na nešto što je sasvim novo i da svoj način života i navike prilagodimo to. Jasno, je li vi planirate da sednete se prevezite od jedne do druge tačke? Pa ja planiram, ali tek tamo od januara kada ta železnica bude zaista prava. Ovo je ipak neki probni period, znate, nije lako ni organizovati. Do juče su išla 2 BO voza dnevno, jedan ujutro, jedan popodne, pa još ako ga bude, a sad idemo na 15 minuta i Železnice Srbije rade veliki posao da omoguće tu frekvenciju na prugama koje su isto vreme i međunarodne. Svaki grad ima svoju železnicu, ali većina njih su to potpuno odvojena od ovog saobraćaja. Mi smo procenili da možemo da to sve ukombinujemo, dobra saradnja sa Železnicama Srbije i evo imamo rešenje. Ovi vozovi koje ste malo pre videli su vozovi koji su 25 godina stajali na nekim slepim kolosecima ili po nekim fabrikama. Grad je platio po jednom oko 600.000 evra. Oni danas zaista izgledaju kao bilo koji gradski voz u Evropi. Da, kao bilo koji gradski, ali razlikuju se i od vozila javnog gradskog prevoza. Sada, obilazili ste, pre neko večer smo vas videli u bulevaru Kralja Aleksandra, verovatno da se uverite da to sve funkcioniše onako kako i treba i da su ispoštovani rokovi. Jutro su krenuli i prvi tramvaji. Jeste zadovoljni kako je sve to određeno, odnosno i rokovi? Pa jesam, bulevar stvarno izgleda veoma lepo. Nadam se da ćemo uspeti da ga sačuvamo, da što duže tako izgleda, da što manje ljudi ga uništavaju, da ne parkiraju svoje voze po trotoarima, te kocke ne mogu da izdrže, oni su za pešake, nisu za automobile, a kamoli za recimo dostavna vozila, da ljudi ne pišu grafite, da nemamo uličnu prodaju kako je bila nekada. Kad se zasade platani, on će stvarno biti najlepši od najlepših ulica u Beogradu. Sad na nama je da li će tako biti i za godinu dana ili ne. Ja to stalno pričam. Kad vidite smeće i kese bačene po ulicama, pa nisu one pale s Marsa, s neba. Znači, mi smo ih sami tu bacili. Naravno, ljudi čiste, ali znači, malo više pažnje prema tome gde mi sami živimo. Ako se malo više budemo brinuli o tome, bit će nam svima lepše. Da, čuli smo i građane u našoj anketi koji su veoma zadovoljni. Čak jedna sugrađanka koja je rekla, bili u početku protiv, naročito zbog seče platana, ali sada je sve to izgleda potpuno drugačije, mada im hlad i dalje fali. Pa kada će biti? Hlad će dobiti, nije sporno. Ja sam to više puta rekao, nema normalnog čoveka koji može da iseče drvo iz čista mira, kamoli nekoliko stotina, mislim, to je... Mislim, to su neka živa bića, ali na kraju kraja prave neki sonik, čine nešto. Znači, a kad se nešto mora, onda se mora. Taj tender koji smo mi sproveli da bi kupili
platane sredstvima koje su dali pre svega Beograđani i razne kompanije i pojedinci je u toku. Mi očekujemo da će ta vegetacija i sve ostalo što je neophodno bi se što veći broj tih platana, se kaže, narod primio, da će omogućiti da nego drugoj polovini oktobra počnemo da ih sadimo. Očekujem da svaki taj platan sutra zaista čuvamo i da on opet bude obeležje bulevara kao što je bio do pre nekoliko meseci. Jasno. Ono što im je takođe utisak je da sada tramvaji sasvim fino, onako kako kažu, klizen iz šine, nema više onog truckanja da vam se čini u jednom trenutku da će ispasti iz tih istih šina. Dakle, da jeste zaista što se tiče šina to onako dobro određeno. Morao bi zaista saobraćaj da bude malo ubrzan jer je sad prilagođena signalizacija tramvajima. Znači, to je sve ono što stalno pričamo da stimulišemo ljudi da koriste vozila javnog prevoza. Znam ja da ona nisu svi u najboljem stanju. Da mi imamo autobuse stare 10 godina. Sve je to realnost. Ali, znate kako, dođu ljudi pa kažu, znaš kako je u Berlinu, znaš kako je u Parizu. Ja kažem, znam kako je u Berlinu i Parizu i Beču, ali pogledajte kakvi su i privatni automobili u Berlinu, Beču i Parizu. Tamo nećete naći jugiće na ulicama ili zastave, stojan stare 15 godina. Ne možete da očekujete da sad privatni automobili budu kakvi jesu, a autobusi da budu isti. Znači, nema para Beograd za to, mislim, budimo malo realni. Budžet Beograda je 500 miliona evra, a Berlina je 20 milijardi evra. A prosečna plata u Berlinu je 4 puta veća nego u Beogradu. E, to nam malo fali. A ovde je 40 puta veća. Znači, mi radimo na tome. Sledeće godine će stići 30 novih tramvaja koji zaista izgledaju prelepo i mnogo su konforni. Sada stižu već stiglo nekih 15-ak novih trolejbusa sa klimom. Hoćemo sa Ikarbusom, samo dobijemo garancije, ćemo moći da ih proizvedu, potpišemo ugovor za 250 novih autobusa. Ideja je da sledećih godinama, da za 3, 4, 5 godina nemamo više ove stare autobuse na ulicama, pa gledamo sve koji su klimatizovani, sve koji zaista su i lepi i udobni za naše sugrađane. Jednostavno, ne može sve preko noći da se uradi, to jednostavno nije realno. Ja ne želim da obećam ljudima nešto što ne mogu da ispunim. Znači, ovo je realnost, kao što smo rekli za bulevar, počet će tad, završit će se tad, za most, za obdanište, za škole, tako smo rekli i ovde. Sad trolebusi, sledeće godine trolebusi, nadam se da stižu, sledeće godine tramvaji, da će početi stižu i prvi od 100 kontingenta od 250 autobusa koje hoćemo da kupimo. Za nekoliko godina ćemo potpuno obnovljen vozni park našeg gradskog prevoza. Da, a da li možete da obećate recimo još neku novu školu? Jeste puno urađeno, 4 nove škole, 18 rekonstruisano i sanirano, ali da li smo morali recimo da čekamo 40 godina da bude sanirana jedna od najstarijih škola, Kralj Petar I, koja je takođe sada obnovljena? Prilično dugo smo čekali. Kad je poslednji put sanirano, ja sam imao 3 godine, znači mogu da prihvatim odgovornost za ove 2 godine poslednje mog života. Sad će sabrati i oduzeti, znači. Znate kako, mi u Beogradu imamo jedan problem što mnogo, one godine kad se sve razvijalo, kad je cijela Evropa išla napred, mi su imali ratove, sankcije i sad nam dolazi cena za to. Ljudi kad gledaju bulevar, oni vide šine, vide kocke, vide trotoare, ne vide ovo što je ispod. Da dole ispod su zamijeni kilometri nekih cevi, toplovoda. Nama svaki dan na 5 mesta puknu neke cevi po gradu, pa kopamo, pa krpimo. Znaš, zato što 45 godina nijedna nije zamenjena. Tramvajske šine 30 godina neke nisu pipnute. Jednostavno, znate kao i u vašem sopstvenom stanu, ne možete 30 godina ne krećite ili 30 godina da ne zamenite slavinu. Nemoguće je, ne možete izdrži to. Tako i ovde ista stvar, samo što se ovo ispod zemlje pa se ne vidi. E, sad je došlo vreme za plaćanje tih računa i zbog toga ima puno tih stvari koje sad dolaze. Znači, naša ideja jeste da svaka škola u Beogradu ima fiskulturnu salu, radimo na tome, gradimo ih, da obnovimo stare škole. Ja svaka dva dana mogu da čitam tekst u novinama koji kažu, vidite kako izgleda ova gimnazija, kako izgleda ova škola. Slažem se, ali ono vreme kad je trebalo da se čuva, održava, da se ulaže, nije se ulagalo. Napravili smo dve nove, danas ih otvaramo. Prošle godine smo napravili dve, Borče i Kaluđerica. Kaluđerica je bila mesto koje imala 2000 dece koje je išlo u tri smene. U tri smene. Neosvetljeno dvorište. Prvi put kad sam otišao tamo pre dve godine, imali su dva kompjutera u kabinetu za informatiku. Mislim, jedna stvarno tužna priča, grozna. Evo sad imamo, to smo malo sve popravili, sredili, dali kompjuter, osvetlili dvorišta, napravili potpuno novu školu. Znači, idemo korak po korak. Ideja nam je, imamo u planu izgradnju još dve škole. Znači, imamo problem Višnjičke banje koja nema školu, ali imamo problem sa zemljištem gde da je napravimo i imamo projekte za Leštane gde hoćemo napravimo još jednu školu. Nažalost, u isto vreme, mnogo škola u centru grada ostaje bez dovoljno đaka.
Ja sam srećan što vidim da već dve godine imamo porast broja dece koje se rode u Beogradu. To znači da ćemo za 4-5 godina imati nove đake, pa neće morati da gasimo škole. Najtužnija stvar koju možete uraditi jeste da ugasite neku osnovnu školu. To jeste. Svakako, ovde samo stavljamo zarez jer se odjavljujemo sa kanala B92 i gledalaca koji su nas pratili u ovom terminu, do sutra ujutru u istom terminu. Posle boravka britanskog ministra Hejga, stavovi i dalje udaljeni po pitanju rezolucije o Kosovu, analitičari očekuju postizanje kompromisa. Vlada Srbije i MMF završavaju reviziju stand-by aranžmana. Zakon o fiskalnoj odgovornosti biće predložen uskoro, kaže premijer Cvetković. Početak školske godine obeležava protest Unije sindikata prosvetara. Veroučitelji islamske zajednice otkazali protest ispred vlade. Košarkaši Srbije na svetskom prvenstvu sastaju se sa Australijom. Vaterpolisti sa Rusijom na US Openu. Mečevi igraju Jelena Janković i Iti Carević. Vreme danas oblačno sa kišom, vetrovito i hladno. Posle podne razvedravanje, prvo na zapadu. Temperatura do 19 stepeni. Superverom u uspešnu novu školsku godinu. Velika Supervero nagradna igra. Kupite 4 promotivna proizvoda i možete da osvojite laptop ili kućni računar ili 6 meseci ADSL interneta. Supervero za super početak školske godine. Nisu se videli 30 godina. Sada nastavljaju druženje. Where's that mean? You're fat? No! Baš tamo gde su stali. It's good to see the buffoons again. Adam Sandler, Kevin James, Chris Rock i Selma Hayek. You know how to skip off? I am the best at this. Maturani. Uštede bez ikakvog kompromisa na čistoći. Vidite kako to moji prijatelji rade. Račun za struju je podivljao. Od sada ću koristiti hladnu vodu i uštedeti. Nije li bolje da pereš sa Bonuxom Active Cold? Pere odlično, čak i na 30 stepeni. I tako čuvamo struju. A ovo je komšijski račun. Bonux. Uštede bez ikakvog kompromisa na čistoći. Dobro jutro. Ti si Marko, zar ne? Dobrodošao u našu banku. Ja sam Ivana. Hvala. Tvoja žena? Da. Prva stvar koju si stavio na kompjuter je slika tvoje žene. Pa, je li to problem? Ne. Zašto? To je najvažnije. Slika moje žene? Da, kod nas su ljudi uvek na prvom mestu. Potvrde o visokom kvalitetu Dormeo Dušeka svakodnevno stižu od zadovoljnih korisnika širom Srbije. U svakom kraju naše zemlje pronaći ćete porodice, starije i mlađe bračne parove, penzionere ili studente, poslovne ljude i domaćice, svako sa različitom pričom, ali svi povezani i veoma odani Dormeo porodici. Dormeo je sada otišao korak dalje. Zbog potvrđenog kvaliteta i liderske pozicije na tržištu, međunarodno priznatih ekoloških standarda i posvećenosti zdravom snu i odmoru, svoj interes su pronašli i hotelijeri širom Srbije. Na osnovu kvaliteta boravka naših gostiju, možemo da budemo potpuno sigurni da smo napravili pravi izbor. Ne bismo menjali Dormeo upravo iz razloga što su naši gosti zadovoljni i zato što je kvalitet zaista fantastičan. Zaista dobijamo pohvale i zaista dobijamo onako dosta pozitivnih reagovanja upravo na kvalitet sna, odnosno na kvalitet Dormeo Dušeka. Dolaze nam uglavnom poslovni ljudi koji organizuju dvodnevne, eventualno trodnevne seminare. Njihov rad je vrlo naporan, imaju kratke pauze i, da kažem, najbolje je to da mogu da se opuste. Ljudi koji dođu kod nas uglavnom hvale kvalitet sna, uglavnom se hvale da su se odmorili, da su uživali i raspituju se dosta i o tome kakvi su leževi na kojima spavaju. I mogu da kažem da zaista najiskrenije dosta ljudi dolazi upravo zbog toga, zato što su svesni da će
imati dobar kvalitet sna. Priuštite sebi spavanje kao na oblacima, koje će neprospavane noći pune prevrtanje na vašem starom dušeku s oprugama pretvoriti u vrhunsku udobnost. Tajna je u Dormeovoj veoma kvalitetnoj memorijskoj peni sa milijardama treperavih viskoelastičnih ćelija, koje se oblikuju prema vašem telu. Donji sloj čini posebno Dormeo EcoCell jezgro, koje zapravo diše i čini da se u dušeku vlaga, kao što je znoj, ne zadržava. Dakle, imat ćete izuzetno čistu površinu za san, bez bakterija. Iz razgovora sa klijentima, sa našim gostima, došlo se do zaključka da su izrazito zadovoljni. Većina gostiju ističe kvalitet odmora tokom boravka u Eurogarni hotelu, izrazito dobro spavanje i uopšte kompletan komfor koji se nalazi u sobama. S tog razloga su nas mnogi pitali koje dušeke koristimo i dobili odgovor od nas da su to Dormeo dušeci. Naš hotel je tako koncipiran da se mi upravo znači, orijentišemo na poslovne ljude. Nama je najbitnije da nam se gosti dobro odmore, što smo se upravo i odlučili za Dormeo dušike. Još jedna stvar za koju smo se odlučili za Dormeo dušike je garancija, znači koja je višegodišnja garancija koju nam kompanija pruža. Kod nas se dosta u hotelu habaju znači, dušeci, a ovo je upravo kažem, jedna vrsta obezbeđenja za sve strane. Dormeo Memory ima 15-godišnju garanciju koja će vam godinama pružati luksuznu udobnost. Za razliku od tvrdih ulubljenih opruga na starim dušecima koji izazivaju neprijatne tačke pritiska, dupli slojevi apsorbuju pritisak duš celog tela i pružaju vam neverovatan san koji vam treba. Sa Dormeo Memorijem ćete se probuditi sveži i preporođeni, a njegov memorijski sloj vratit će se u prvobitni oblik svaki put, pa svaku noć možete uživati u luksuznom spavanju kao da je prvi put. Hotel Kristal je nov i modern hotel, vrlo skoro otvoren u gradu koji nije turističko mesto. Samim tim, većina naših gostiju su u stvari poslovni ljudi ili ljudi na proputovanju, koji uglavnom dolaze u kasnim večernjim satima i odlaze rano ujutru, pa samim tim taj mali deo vremena koji imaju za odmor treba da bude kvalitetno iskorišćeno. Hotel Kristal opremljen je Dormeo dušecima zahvaljujući ličnom iskustvu naše direktorke koja je imala nekih zdravstvenih problema i za svoje potrebe kupila Dormeo dušek. Sve naše sobe opremljene su Dormeo dušecima. Za nas kao hotelijere i prvenstveno za nas radnike vrlo je važno kada gost ustane zadovoljan i kaže da je dobro spavao. Najviše od svega meni lično predstavlja zadovoljstvo kada gost kaže spavao sam kao beba. S obzirom da su zadovoljni time što su dobro spavali, naravno to je i razlog da se ponovo vrate. Postanite i vi član Dormeo porodice. Iskusite vrhunsku udobnost spavanja. Pozovite odmah 021-489-2972 i u specijalnom higijenskom pakovanju Dormeo Memory stići će na vaš prag. Pozovite odmah. Američka agencija za međunarodni razvoj i Institut za održive zajednice dodelili su nove donacije sektoru građanskog društva u Srbiji. Ugovori su potpisani sa 12 organizacija koje inače promovišu aktivizam i promenu svesti prema zaštiti dece, žrtvama nasilja, Romima ili osobama sa invaliditetom u medijima i na popularnim društvenim mrežama i blogovima. Građanska inicijativa Majka Hrabrost, prepoznatljiva po borbi za humanije uslove u srpskim porodilištima. Uz fond B92 Smart Kolektiv ili Centar za integraciju mladih našla se među finalistima konkursa USAID-ovog programa namenjenog podizanju društvene svesti prema problemima običnog čoveka u Srbiji. Na ovoj poziv za grant smo konkurisali sa projektom Pojedinac može da promeni stvari i želili smo u stvari da inspirišemo ljude širom Srbije
da se prijave i da sami, kada uoče određeni problem, nađu način da to promene. Da im ponudimo neke naše recepte kako mogu da promene od malih stvari u svojoj zgradi, u svojoj ulici, u svojoj opštini, pa onda u gradu, do stvari koje se tiču, ne znam, regiona, republike. Ukupan budžet grantova je oko 4 miliona dolara, a projekti koji će biti podržani bave se još i problemima dece bez roditeljskog staranja, pitanjima lokalne samouprave, promenom zakonodavstva ili borbom za očuvanje životne sredine. I pored značajnih rezultata i promena do kojih dolazi vrednim radom civilnog sektora, dešava se da ta postignuća često budu ispod radara javnosti ili ostaju slabije primećena. To je navelo Institut za održive zajednice da USAID ubedi da za ovu donaciju izdvoji 250.000 dolara kao podršku aktivnostima koje bi trebalo da u narednom periodu promovišu dobru praksu i omoguće građanima da se drugačije odnose prema razvoju građanskog društva u Srbiji. Projekti će pokrivati celu Srbiju u partnerstvu sa tradicionalnim i lokalnim medijima, a neki od projekata ušli su u partnerstvo sa novim medijima i društvenim mrežama poput YouTube-a, Facebooka i Twittera. Od 2006. do danas USAID je finansirao 270 projekata u vrednosti od 10 miliona dolara. Pored toga, Institut za održive zajednice kroz različite obuke unapredio je veštine i znanja više od 700 predstavnika i 180 organizacija građanskog društva iz čitave Srbije. Od četvrtka 2. septembra Muze Kinoteke otvara novu sezonu kada će biti prikazan makedonski film Crno seme iz 1971. reditelja Kirila Čenevskog. O predstojećoj sezoni, ali i o značaju same kinoteke, razgovaramo ovog jutra sa Radoslavom Zelenovićem, direktorom kinoteke. Dobro jutro i dobro nam došli. Pre svega, kako ste? Dobro jutro. Odavno vas nismo videli. Mogu da kažem bezrazložno dobro. Dobro. Ali sam dobro u principu. Počinje nova sezona. Kao što ste rekli, naša sezona počinje od septembra, završava u julu, jer tu ima, ipak je veliki broj ljudi prođe kroz kinoteku. Ta sala od 90. godine nije rekonstruisana i to je ono što možda najviše govori ko su posetioci kinoteke, da mi dan danas nemamo ni jedno oštećeno sedište, imamo problema, mora da se nešto zategne, dotegne, jer to je zamah materijala, ali to kao žvaki, to pocepana sedišta, to prosto ne postoji. Kao što ste rekli, počinjemo sa filmom Kirila Čenevskog Crno seme i onda tu će biti jedno stotine projekcije, koliko je uobičajeno da tokom jednog meseca bude u kinoteci. Šta je ono što biste eventualno mogli da izvojite? Naš muzej radi na principu susreta filmske prošlosti i filmske sadašnjosti. Dakle, mi ćemo se podsjetiti nekih ljudi, nekih filmova. Biće memorijam Bekim Fehmiju, počinje 9. velika retrospektiva njegovih filmova, ali i Denisu Hopper, Zdravku Ramdiću, Tom Gotovcu. Znači, podsjetit ćemo se na to šta su oni, zašto su oni i kako zadužili kinematografiju. S druge strane, to je bitev na filmu, tradicionalna manifestacija koja prati bitev. I ono što je uvek zanimljivo, to je ciklus novog indijskog filma. Dakle, to je jedna verovatno najneverovatnija kinematografija koja postoji na svetu. Znate, oni tokom jednog godine snime ono što su mi snimili od 47. do 90. godine u čitavoj Jugoslaviji nekadašnje, oko 1000 filmova. I što je još neverovatnije, to je zemlja u kojoj se ne osjeća nikakav problem bioskopske posete. Dakle, oni imaju 13 miliona gledalaca filma dnevno u njihovim bioskopima. To je tamo čitav ritual, idu porodice. Sa zamislite zemlju u kojoj se snima 3 filma dnevno, tokom godine. Naravno da mora da ima veliki broj gledalaca da bi bilo veliko interesovanje. Sa indijskom ambasadom, kao i sa mnogim ambasadama, radimo te programe. To su filmu iz 2008. i 2009. znači najnovija produkcija. I to je uvek dobro, pre svega za filmofile, da vide šta ta velika kinematografija radi, jer kao što znate, nema u redovnom repertoaru. E sad, ono što je bio permanentni problem upravo muzeja kinoteke jeste depo, ako se ne varam, to je rešeno i sada su filmovi na sigurno. Da, otkad sam došao u kinoteku 92. godine, to je nešto što je pratilo svih ovih godina kinoteku, jer znate, to je veliki arhiv. On ima sad blizu 100.000 filmskih kopija, i zaštitnih, i arhivskih, i svake vrste. S druge strane, Jugoslovenska kinoteka ima veliku količinu prateće filmske građe, znači plakati, fotografije, predmeti iz istorije filmu i tako dalje. Posle 60 godina mi smo konačno uspeli da renoviramo arhiv Jugoslovenske kinoteke u potpunosti. Znači, sagrađen je novi depo za kolor negative, rekonstruisan je depo za crno-bele filmove,
Od Evropske agencije za rekonstrukciju i razvoj dobili smo centar za digitalizaciju, znači ne moramo više nigde po svetu da idemo sa svojim filmom, radimo to tu. I ono što je za nas jako važno u potpunosti je sredstvo Ministarstva kulture rekonstruisan, kao i ovo pre toga, depoj u kojem se čuvaju samo zapaljive nitratne trake. To je najznačajniji deo kolekcije i najkomplikovaniji za čuvanje, jer to su filmovi od 1895. do 1952. godine. Vrlo su složeni jer su samo zapaljivi, kako ime kaže. Završavamo taj posao. U toku su završene radnje, ako se tako može reći, tender koji je raspisan za opremanje zgrade kinoteke u Uzun Mirkovi 1. Znači, počinjemo da opremamo zgradu kinoteke. To je priča. Da podsjetimo i naše gledalce, koji je najstariji film koji je... Na ekranu, to je Krunisanje kralja Petra I. Karađorđevića, ovo su vam Terazije. Film iz 1904. godine, Motor Show i srpski konzul u Sheffieldu, Wilson su snimili taj film. On se smatra najstarijim sačuvanim filmom iz 1904. godine, vodi se kao kulturno dobro pod rednim brojem 1. Inače, postoje dva filma koja su snimljena pre toga, 1897. Žilje Žareno i Andre Kar su snimili Kalemegdansku šetnju i Tramvajsku stanicu na Terazijama. I upravo film Karađorđević iz 1911. godine se je naučio da nema izgubljenih filmova, mi i dalje tragamo za njima. Kad spomenu Karađorđevića, mi smo u velikim poslovima i pripremama, radimo potpunu digitalnu rekonstrukciju filma Karađorđevića i iduće godine 100 godina od prvog srpskog igranog filma. I ima neki predloga koji će otići od nas da se iduće godine proglasi godinu domaćeg filma u našim prostorima. Tako da posla ima, radi se puno i radujem se da sezona počne. Sezona, još jednom da podsjetimo, počinje sutra, dakle 2. septembra. Vama hvala što ste bili gost televizijskog dizanja. Pratit ćemo šta se dešava iz dana u dan u Muzeju Kinoteke. A mi u nastavku idemo do Eurobanke EFG, koja je zajedno sa opštom bolnicom Bell Medic predstavila novi zajednički paket usluga Medifree. Ovo inače je prvi program zdravstvene zaštite na našem tržištu koji omogućava klijentima Eurobanke EFG da unaprede svoju zdravstvenu zaštitu. Istraživanja su pokazala da je radno sposobno stanovništvo najnemarnije prema svom zdravlju i da zbog obaveza na poslu i kod kuće najređe odlaze čak i na rutinske preglede. Uvođenjem besplatnih pregleda za vlasnike računa Europlata Premija, Eurobanka, EFG i Dom zdravlja opšta bolnica Bell Medic imaju za cilj da besplatnim pregledima zaposlenim građanima skrenu pažnju na to da su redovni pregledi najbolja prevencija. Svi korisnici ovih kartica moći će da imaju usluge lekara opšte medicine, interniste, oftalmologa, hirurga i moći će to da koriste u neograničenom broju u toku jedne godine. Ne samo oni, nego i članovi porodice. Nekoliko hiljada vlasnika tekućeg računa Europlata Premija među prvima će imati korist od saradnje dva privatna sektora u našoj zemlji, što je odavno praksa u razvijenijim zemljama. Naša grupacija kao jedan od svojih stožera ima očuvanje zdravlja i preventivu kada je zdravlje u pitanju i znači slične koncepte je već implementirala u drugim bankama u okviru naše grupacije, tako da smo i mi rešili da našim korisnicima Europlata Premija paketa računa za prijem zarade omogućimo ovaj vid zdravstvene zaštite praktično oslonjene na preventivu. Da biste aktivirali svoju besplatnu Medifree karticu, dovoljno je da odete do jedne od 117 filijala Eurobanke EFG kod nas ili da svoju zaradu prenesete na tekući račun Europlata Premija. A premijera filma Srđana Koljevića, Žena sa slomljenim nosem, zakazane za večeras u Sava centru. Tim povodom gosti televizijskog dizanja su nama glumci, dakle Branka Katić i Nikola Rakočić. Dobro jutro i dobro nam došli. Branka, da čujemo kakav je film. Film je divan, film je topao, film ima toliko ljudskosti u sebi, toliko topline, toliko ljubavi da vas zaista učini srećnijim posle gledanja. Ja sam skoro i zaboravila šta smo sve snimali jer smo ga relativno davno snimali i otišla sam na festival u Karlove Vari i pogledala ga sa publikom prvi put i stvarno mi je srce bilo puno i svi su se smijeli posle projekcije od gledalaca i svi su prilazili i govorili kako im se zaista jako dopao. Nikola, kako izgleda scenarij, odnosno kakva je tema?
Šta je radnja? Čime se bavi film? Pa, film se bavi ljudima i nekim ljudskim, kako se zove, srećama i nesrećama i nekim ljudskim odnosima. Znači, čovjek postoji u odnosu na nekog, jel? Mislim, baš karakter zapravo postoji u odnosu na nekog. To je neka moja teorija koju sam ja izveo, ali nema veze. I što je rekla Branka, stvarno, mislim, meni je drago da film ima neku ideju kako da se nudi vam neko rešenje. Znači, nešto uputi vas na neki način. Rekao ko daje rešenje, sjajno. Da, nekako vas uputi vas na nešto. Gde možete da nađete spas? Mislim, možete da nađete ljubavi, ako ste dovoljno spremni za to i ako se dovoljno prepustite i prevađite sve svoje čaure, barikade i tako dalje, strahove, naravno, koje imate, onda može da vam bude bolje. Naravno, to je rizik određene vrste, jer prepustiti se tim nekim emocijama koje su jako opasne po čoveka i mi u posljednje vreme prilično se ugrađujemo što se tiče emocija, ugrađujemo se od toga, bežimo od toga da ne bi bili povređeni. Ali ako se prepustimo, može da bude dobro. Branka, tvoja uloga, odnosno tvoj lik, koga glumiš, i da podsjetimo ko su sve glumci koje sve radio na filmu? Na filmu imamo fantastičnu glumačku podelu. Glavnu ulogu igra Nebojša Glogovac, a pored nas dvoje tu su i Nada Šargin, Anica Dobra, Jasna Žalica, Vuk Kostić, koji je moj partner u filmu, Nikola Đurić, koji ima malu, ali divnu ulogu. Kad ste radili film, napomenula si da ste ga davno radili. Radili, da li se sećamo, to je bilo neke jeseni pre... Da, 2008. recimo, tako nešto, možda i... Da, pa bio sigurno 2 godine. Dobro, i šta se dešavalo među vremenu? Pa, umeđu vremenu, to je samo, mislim, prosto, mislim da je film je bio i koprodukcija, zavisio je od vremena, bilo je neophodno da bude velika, velika kiša da bi na Brankovom mostu uspeli da snime sve scene, pa i to nekako učinilo proces dužim, pa montaža, pa zbog koproducentskog novca su morali da ga radi u Nemačkoj. I uopšte mislim da i reditelj Srđan Koljević, ovo mu je drugi film, odlučio da jednostavno radi taj film koliko god vremena da mu treba, da bi film bio onakav kakvim on želi da ga napravi, što ja mislim da je divno napraviti autorski film danas u svetu, gde vam uvek producenti kroje finalnu verziju i je prosto... Da, luksuz. Kaži mi, budući da radiš i živiš u Americi, prosto da napravimo neku paralelu kada je u pitanju naša i njihova produkcija, kako se prosto radi, koje su razlike? Ja mislim da, mislim, sve negde isto, osim što je tamo mnogo više novca uloženo u te produkcije, pa je vreme vrednije, da tako kažem, to je pod mnogo većim ste pritiskom da neki plan snimanja koji imate za taj dan završite u roku. A sve ostalo je slično u smislu da i mi imamo fantastične filmske radnike i mi imamo fantastične glumce, mi smo samo malo opušteniji, možda smo i ko narod malo opušteniji, nije nam posao najvažniji. A čekaj, imate Moto Home. Dobro, imamo, da. Pa imamo i ovdje nekad na prvi. Zar nismo i ovdje imali nešto što smo svi delili, na primjer? Da, pa tamo imaš svoj, pa si onda još nekako sam mir, usamljeni. Nikola, koga ti tumačiš, odnosno kakav je tvoj lik? Ti si mlad glumac, pa prosto ova tvoja uloga... Pa da, dobro, mislim, ja sam taj razvukao mi se taj nadimak mlad glumac, ja više nisam tako mlad, ali dobro, nema veze. Izgledaš tako, nije važno, nemoj da odbacuješ te kako. Izgledam tako. Pa meni je bilo jako drago da igram tog klinca koji je negde izvan svoje generacije nekako. Na neki način je pomeren od... On prosto nema neke svoje... Nisam se time ni bavili, jer u samom scenariju nekim njegovim prijateljima zapravo ko da ih ni nema, jel? Negde van svoje generacije razmišlja isto i ubeđen je da je profesorka muzičkog zaljubljena u njega. Što je meni bilo interesantno, gde je on kao negde kao već neki star mali se ponaša i izvodi neke zaključke i utiče na neke stvari, daje sebi za pravo da može da utiče na neke stvari. Naravno, to je pogrešno, u određenim trenucima on to shvati, ali mi je bilo jako drago i ono što mi je vezalo za taj lik jeste ta njegova ideja da on daje sebi za pravo da može da je on odgovoran za neke stvari i da prosto da se to tako dešava, da on preuzima inicijativu u odnosu na nešto
što je negde dobro, što gde su ljudi introvertni i gde ne žele da preuzme inicijativu, niti odgovornost i tako dalje, ali on negde to preuzima i daje sebi za pravo da je moguće da se profesor Kuntičuk zaljubilo u njega, najnormalnija stvar, jel? Branka, ti prija ovaj rad, dakle, sa našom, odnosno domaćom ekipom? Pa naravno, Jer ti nedostaje prosto Srbija? Pa nedostaje mi, naravno. Ja sam ipak 29 godina živela u Beogradu. I ovo je moj grad, znači kad god dođem ovde, ja sam svoj na svom. Dakle, vidit ćemo ih uživo večeras u Sava centru. Hvala što ste bili gosti televizijskog dizanja. Još jednom podsjećamo, dakle, u Sava centru večeras od 20:30, premijera filma Žena sa slomljenim nosem. A mi u nastavku još jednom slušamo vesti iz JAT-servisa. Dobar dan iz nacionalnog avioprevoznika. Spremni smo da vam put u daleke zemlje i gradove učinimo što kraćim i udobnijim. Prvog dana meseca septembra u JAT Airwaysu je veoma intenzivan saobraćaj. Planirano je preko 30 letova iz Beograda. Pomenut ćemo samo neke. Avion za Beč poleće u 8 časova i 10 minuta, za Rim 10 minuta kasnije, za Berlin, Hamburg i Hanover u 8:30, za London u 10:35, za Solun u 11 časova i 15 minuta, zatim za Moskvu u 13:10, avion za Stockholm poleće u 14 časova, za Atinu u 16:15, za Tel Aviv 10 minuta kasnije, let za Larnaku planiran je u 18:25 i za Sarajevo u 20 časova i 50 minuta. Sredu smo rezervisali za predstavljanje Tel Aviva, za koji JAT Airways avioni lete dva puta nedeljno, sredom i nedeljom. Ovaj izraelski grad nalazi se na obali Sredozemnog mora i drugi je po veličini grad posle Jerusalima. Prelepe plaže, uvek puni barovi i veliki trgovački centri privlače turiste širom sveta, jer im je ovde zagarantovana dobra zabava. Ne propustite priliku da se slikate pored Azijeli Kula, da navijate na utakmici košarkaškog kluba Maccabi i prošetate ulicama najmodernijeg izraelskog grada. Stanovništvo će vam se dopasti, jer su slični nama po načinu življenja, druženja i uživanja. Cena povratne avionske karte Beograd-Tel Aviv kreće se od 331 evra sa svim taksama i popustom od 20 evra, kada kartu kupujete preko naše call centra na telefon 0800 111 5228 ukoliko zovete preko fiksnog telefona ili na 011 311 2123 ukoliko poziv upućen sa mobilnog telefona i naravno putem našeg sajta www.jat.com. Sigurno sam da već znate, ali nije na odmah da ponovimo da kada putujete sa nama imate besplatno plastificiranje prtljaga. Više prtljaga nije problem kada letite sa nacionalnim avioprevoznikom jer vam obezbeđujemo zaštitu kofera providnom folijom koja se obmota i tako zaštićen prtljag više ne može da se ošteti ili isprlja. Iskoristite svoje pravo na besplatno plastificiranje prtljaga kada letite JAT Airwaysom, tako što ćete na ulazu na aerodrom pokazati našu avionsku kartu i osoblje aerodroma će se pobrinuti za vaš kofer. Uživajte u letu sa JAT Airwaysom. Prijetan dan! A mi smo stigli i do prelistavanja. Miša Stojiljković, novinar B92, je sa mnom ovoga jutra u televizijskom dizanju. Mišo, zdravo i dobrodošao. Dobro jutro. Budući da Mišo znate kao novinara i voditelja televizijske potrage, hajde da kažemo samo, vi se potraga nastavlja i nastavlja ove se, sezone. Evo, danas je 1. septembar i za sat vremena imamo prvi sastanak ekipe. Da, počinjemo da pravimo nove planove. Počinjemo sa emitovanjem u drugoj polovini septembra kada krene jesenja šema televizije. Vraća se i radio potraga koja je takođe bila na pauzi tokom leta. Isto u drugoj polovini septembra. Radio emisija će ići i dalje četvrtkom. Iste teme, ekipa gotovo u istom sastavu sa jednom malom izmenom. I nadamo se da ćemo uspeti dalje da pomognemo ljudima, pre svega da saznaju nešto više o svojim nestalima, a takođe i da uspostave izgubljene kontakte. To je mnogo lakše
za izvesti, nego pronađe nekog koje je nestao. U kojoj meri ste pomogli ljudima, odnosno koliko je to, tako reći, rešenih slučajeva? Pa, kada su u pitanju nestanci i potrage za nestalim, u pitanju, to je jako teško i svuda u svetu emisije ovog tipa uspevaju u relativno malom procentu da pronađu nestale ljude, zbog toga što najveći broj onih koji nestanu žele da nestanu, žele da ih njihovi bližnji ne pronađu. To možda zvuči ovako surovo kada se kaže, ali statistike iz sveta pokazuju da negde 2/3 odraslih punoletnih ljudi koji nestanu u stvari odu svojom voljom. Ne desi im se ništa loše, prosto žele da promene život, pa ne znaju to da urade na drugi način, nego odu od kuće, odu da kupe cigarete i ne vrati se. Tako da je zbog toga teško naći ih. Mi smo u prethodne 2 sezone za nekih 90 emisija koliko je emitovano uspeli da pronađemo 10 ljudi. Bilo tako što su se oni sami videli na televiziji i videli da ih porodica traži, pa su se javili nama ili porodicama. Bilo tako što je neko od gledalaca, slušalaca ili posetilaca našeg internet sajta prepoznao, pa nam dojavio, pa mi to provjeravali i tako. A mnogo smo uspešni u ovom drugom delu našeg rada u uspostavljanju izgubljenih kontakata među starim prijateljima, rođacima, kumovima, drugarima iz škole, iz vojske i tako dalje. Tu već imamo sigurno 200 obnovljenih kontakata. Neki su bili stari i po 40 godina da se ljudi nisu videli, pa smo ih spajali i tako. Kaži mi, koji su to najčešći razlozi zbog kojih ljudi žele da nestanu? Pa, najčešće je to nezadovoljstvo nekim vidom, nekim delom svog života. Bilo porodica, bilo posao, bilo nekad su u pitanju kockarski dugovi, ili tako? Kockarski ili finansijski problemi. Nekad je u pitanju to što se naziva stil života, pa neko se ne uklapa u svoju sredinu, pogotovo ako iz manje sredine, pa onda ode. Ima i nekoliko drugih vrsta nestanaka. Jedno je kada nestanu deca, dakle maloletna lica, što bi rekla policija, do 18 godina. Tu su tineđerski nestanci u pitanju najčešće. Ili škola, ono, nekoliko keća, pa neko ode, ili ljubavni problemi, ili svađa sa roditeljima, ali to se najčešće u 99% slučajeva završi brzim povratkom odbeglog tineđera ili tineđerke. I imamo tu kategoriju nestanaka starijih osoba, obično senilnih ili dementnih. Nažalost, ti nestanci se završavaju tako što neko te ljude kasnije pronađe negde. Ti si prošao puno priča, to su jake životne priče. Postoji li neka ili nekoliko, neku koju bi ovako izdvojio, koja je zaista ostavila trag, pečat na tebe konkretno? Da. Teško je sada praviti tu top listu najdražih nestanaka, ali znam da nisi, nego ja sad pokušavam da to malo preokrenem. Stvarno je svaka priča posebna za sebe. Nas uvek u ekipi najviše pogodi kada nestane neko dete. Recimo, evo, tokom leta se ispostavilo da je jedan dečak koji je nestao pre nepune 3 godine u Višegradu i za koga su postale indicije da je možda još uvek živ. Nažalost, evo, letos su tek posle 2,5 godine njegovo telo pronašli u Drini. Takvi slučajevi nas baš onako sve potresu i pogode. Ništa, potraga se nastavlja. Tako je. Mi ćemo je pratiti i ove sezone na programu televizije B92 i slušati, jel tako, na radiju. A mi nastavljamo, dakle, sa današnjim temama. 1. je septembar, dakle, u trećini škola danas štrajk. Neki đaci neće imati prvi čas, neki će imati skraćene časove, pojedini neće imati nastavu uopšte. Dakle, i ova godina školska. Ista priča kao i ranije, prosvetari uvijek štrajkuju samo zbog plata. Ja bih volio da štrajkuju i zbog kvaliteta udžbenika ili zbog kvaliteta prostorija u kojima rade, a ne samo zbog plata. Razumem da su plate svima nama najvažnija ekonomska kategorija, ali kada je škola u pitanju, postoji neke druge važne teme. Meni je drago da se od ovog 1. septembra kreće sa inkluzijom. Temom kojom sam se ja u raznim svojim emisijama bavio već nekoliko godina unazad i mislim da je to prvi veliki test onako za naše školstvo i ne samo za školstvo, nego za sve nas. Kako ćemo uspeti da uklopimo tu decu koja do sada nisu išle u školu iz ko zna kojih razloga, da se sada uklope i u odeljenje među svoje vršnjake, ali da ih prihvate i roditelji druge dece i nastavnici u školi. I pogotovo deca, s obzirom na... Mislim da će tu biti najmanje problema. Pokazalo se u dosta škola, pogotovo u nekim eksperimentalnim odeljenjima, da su deca najlakše prihvatala decu u kolicima, decu koja slabije čuju, vide, koja nemaju ruku, nogu ili već nešto. Da je mnogo veći više problema sa predrasudama roditelja.
I na tome treba raditi. I sa predrasudama prosvetnih radnika takođe. Oni su svi prolazili kroz razne obuke, tako da očekujem da će to... Prolazili su kod obuke, odnosno različite obuke, ali prosto tvoj neki stav, koliko je zaista naše školstvo spremno da odgovori potrebama takvih mališanja? Da, pa ja mislim da jeste. Mi stvarno imamo tu tradiciju dobrih učitelja. Ja bi dan danas pamtim svoju učiteljicu iz osnovne škole, Stanislavu Banašević, i uvek ću je pamtiti. I želiš da je pomeneš, dobro. Da. Tako da eto, iz svog ličnog iskustva verujem da ima isto i danas isto tako dobrih učitelja koji će pre svega imati dobar osjećaj i uz adekvatan rad sa ljudima iz ministarstva koji će im pomoći, to ne bi trebalo da bude problema, ali treba raditi najviše na razbijanju predrasuda, jer u suštini mi ne poznajemo decu sa invaliditetom ili već neku decu sa nekim hendikepom. Prosto treba da se upoznamo jedni sa drugima da bismo se lakše uklopili, nije to neki veliki problem. I Mišo, sećaš se svog 1. septembra, odnosno onog polaska u školu? Ne sećam se, davno je bilo i stvarno se ne sećam. Ali, ne znam, meni škola nije bila neki veliki problem. Neki problem, to se da vidjeti. Idemo samo još kratko, dakle, ekonomske teme. Evo, ulje je 145 dinara po litru od ponedeljka, prosto standard nam negde pada. Cene idu gore, jesi iznenađuješ uopšte kada vidiš i da li znaš koliko šta košta? Više me rast cena ne iznenađuje, ulje u kući jako malo trošimo, tako da... Ulje je samo jedan segment, jedna namirnica. Ali vidim da ljudi počinju da polako prave neke male zalihe, čujemo prijatelja, i to me najviše plaši, da ne krene sad ta fama stvaranja zaliha ulja. I ne zbog toga što se plaše da toga neće biti, nego da će poskupiti pa da neće imati novca da kupi. Miša, hvala što si nas posjetio ovoga jutra. Pratimo potragu, dakle, kao što rekoh, i ove sezone na programu televizije B92. Poštovani gledaoci, 9.55, pratite jutarnji program televizije B92. Još jednom dobro jutro. I don't want to be scared anymore. Ove godine... I will teach you real kung fu. Ponovo se rađa legenda. You're Yoda and I'm like a Jedi. Jackie Chan, Jaden Smith. Your focus needs more focus. Karate Kid. Antiperspirant revolucija iz Garniera. Otkrite potpuno novu snagu minerala. Garnier je kreirao mineral, prvi dezodorant sa bogaćim derivatom aktivnog minerala za pojačavanje njegove efikasnosti. 48 sati efikasnosti i koža koja diše. 48 sati efikasnosti protiv znojenja. 48 sati efikasnosti protiv neprijatnih mirisa. 48 sati efikasnosti i koža koja diše. Garnier je kreirao prvi mineralni dezodorant sa 48 sati efikasnosti. Brini o sebi. Garnier. Love is in the air. Fly, Fly Travel vas vodi na nezaboravno putovanje. Very interesting, if I can assure you. And I don't know if I'm being foolish. Don't know if I'm being wise. What the hell is he doing in my bed? And it's there when I look. Stewardesse, samo na B92. Garnier Pure 3 u 1. Tri dejstva samo jednog proizvoda. Sredstvo za umivanje, blagi piling i maska. Tri dejstva samo jednog proizvoda za predeman izgled tvoje kože. Garnier Pure 3 u 1. Brini o sebi. Garnier. Samo u septembru svi proizvodi iz kolekcija Pure i Pure Active po specijalnoj 15% nižoj ceni. Merix vam otkriva tajnu veze blistave beline i svežine omekšivača. Novi Merix 2 u 1. Tajna orijenta. Novi mirisni doživljaj. Nemaš vezu. Imaš petlju. Prijavi se. Prijavi se na idealanprofil.com. Pronađi posao po svojoj meri. Idealan profil. Ove jeseni. Samo na B92. Dobri ljudi imaju vremena. Ulepšajte dan sebi i drugima. Dajte krv.
Poštovani gledalci, pratili ste televizijsko dizanje. Mi se vidimo sutra. Želimo vam prijetan dan. U nastavku slede najnovije vesti. Doviđenja.